Na Gradskom trgu u okviru ulice nasmejanih lica predstava Majka priroda i štrumfovi. Tatjana Milanov, glumica pozorišta Hajde obradu dan, reći će nam više o predstojećoj predstavi. Dobar dan. Pozorište Hajde obraduj dan dolazi sa predstavom Štrumfovi i Majka priroda. Pričamo jednu priču o zaštiti životne sredine. Zapravo uzeli smo poznate likove, poznate deci likove, da ispričamo edukativnu priču o zaštiti životne sredine. Želeli smo, kao i kroz sve naše predstave, da edukujemo decu ovog puta o zaštiti životne sredine, jer oni u tako najmlađem uzrastu stiču navike, te mi u tom slučaju i delujemo kroz predstavu na njih. Predstavu, tekst režiju potpisujemo Nikola Marković i ja, a u predstavi igramo Nikola Marković, ja i Jovan Ljubenović. Inače, naše pozorište često ovde gostuje, mi na repertoaru imamo dosta dečjih predstava, takođe se bavimo i edukacijom dece kroz projekte, radionice, predstave. Ali štrumfovi na kraju uspeju da spasu Majku prirodu? Od Gargamela, zajedno sa decom, štrumfovi će pokušati da spasu Majku prirodu, a nadajmo se da će uspeti. Magdalena, da li se raduješ predstavi? Da. Da li si već posećivala ulicu nasmejanih lica? Jesam. A šta si gledala već u ulici nasmejanih lica? Neku predstavu? Jesam. Jel znaš kako se zove? Asterix i Obelix. Jel bila dobra predstava? Jeste. Da li si već gledao predstave na trgu? Pa jesam, kako se Asterix i Obelix i kako se gledala sam ove štrumfe kad sam bio mali. Mislim, ima još što da se gleda. Da li su ti se svidele predstave? Da. Tomo, da li se raduješ večerašnjoj predstavi? Da. Koji je tebi omiljeni štrumf? Pa, meni je omiljeni štrumf Trapavko. Luka i Lara, vi ste došli da gledate predstavu Štrumfovi i Majka priroda. Da. Koji je tvoj omiljeni štrumf? Štrumfeta. A tvoj? Veliki štrumf. Da li ste već gledali neke predstave u ulici nasmejanih lica? Da. Koju predstavu si gledala? Ne mogu sad da se setim imena, ali smo gledali 2-3 puta smo gledali. Dragi moji štrumfovi, stigli ste tačno na vreme. Tačno na vreme? Evo, baš sam htjela da pričam sa decom koliko je važno da čuvamo prirodu. O, pa to je mnogo važno, je li tako, drugari? To je najvažnije. Pa da, Čepalo upravo si, to je najvažnija stvar na celom svetu. Majko prirodu, samo da znaš da smo mi ovdje, evo, ovi drugari i svi štrumfovi, mi smo tvoji najbolji čuvari prirode. Tako je, tako je. Pa tako da mi obožavamo da čuvamo prirodu? Da! Ja, pa meni je srce puno kad